11. mart nije rok do kada građani treba da dostave sva dokumenta ili plate sve naknade kako bi njihova kuća ili stan bili legalizovani, ali jeste rok do kada svoju nekretninu moraju da prijave. Sve prijave pristigle posle ovog roka neće se uzimati u razmatranje, ali će vlasnici nelegalizovanih objekata osetiti udar po džepu, a svuda gde je moguće objekat će biti srušen. Vlada radi na izmenama zakona o porezu na imovinu. Mi smo se dogovorili sa Ministarstvom financija da se nelegalni objekat do njegovog eventualnog rušenja oporezuje duplom stopom, što će biti u perspektivi. Neko kaže, pa dobro, šta me briga danas, to i nije velika para. Nije danas, ali će biti u perspektivi. Upravo se zato i menja zakon. Ja hoću da objasnim svima. Najveći problem je u stambenim zgradama, u kojima recimo od 6 stanova, 5 njih odluči da se legalizuje, jedan kaže šta me briga, ne mogu da me sruše. Ne možemo da te srušimo, ali možemo da te oporezujemo toliko da te boli glava u budućnosti. Obilazeći sekretarijat za poslove legalizacije grada Beograda sa gradonačelnikom Draganom Đilasom, ministar Dulić je rekao da će sav novac od legalizacije biti uložen u izgradnju infrastrukture u Srbiji. Gradonačelnik Beograda Dragan Đilas procenio je da će na teritoriji grada do isteka roka biti podneto između 150 i 180 hiljada zahteva za legalizaciju. Skupština grada će na svojoj sledećoj sednici u martu mesecu doneti sve one tabele, propise i olakšice koje ćemo mi primenjivati za proces legalizacije, kao što smo obećali građanima koji su sami participirali u izgradnji infrastrukture, takođe će se to priznavati i odbijati od ukupne cene legalizacije. Proces legalizacije zbog velikog broja nelegalnih objekata koji su prijavljeni trajaće nekoliko godina, procenjuju nadležni. Da ćemo uspeti da u jednom vremenu koje mi mislimo da će to biti 3 godine, uspeti da ne rešimo sve zahteve, ali da ćemo uspeti da procenat rešenih predmeta bude toliki da će sekretarijat za legalizaciju preći u jedan drugi organizacioni oblik. Dulić je upozorio da ministarstvo neće tolerisati dalju divlju gradnju i naglasio da svaka opština mora da nastavi da šalje inspektore na teren da takve pojave spreče.